tebi, naravno, loši ćao. Da, prema mene nije, prema drugima što me briga, što radi s drugima. Znaš kako sam ja? Ja sam ti u vazonu, sa svima sam dobra, ne diram nikog, a kad me neko čačne, ali ću u stanju, ali što je najveći problem, Atina, kod mene je generalno problem, i ja ne umem da se svađam. Ti sad počeš, ja tebi jednu, ti meni 10, jel ti umeš? I ja više nemam šta da ti odgovorim, uvatim ovu čašu i pocepam ti facu. Ja imam taj problem, ja sam napravila životnu grešku. Znači, napravila sam jako veliki problem pre jedno 6-7 godina, unakazila sam devojku. Pa pazi, ako je zaslužila što ne... Sklanjala, dve godine sam se sklanjala, nije htjela da me ostavi na miru. Našla se u diskoteci gdje sam bila ja, normalno pijana s drugaricama, nas osam drugarica, devojaka. Ona tamo nekim, s nekim momcima i devojkama sedela, njih više. I prilazi mačka meni za sto. Iz desetog se perea. Prilazi mi za sto i ovako. U facu me. Neću u live-u, ne da je može da mene neko prozove u live-u. Ja ustavim tog trenutka, nabijem mikrofon grkljen.